Ja bih se prvo zahvalio Skupštini grada Užica na podršci koju su dali zaposlenima u 24. septembru. Ta podrška mnogo znači zaposlenima u 24. septembru za rešavanje njihovog statusa. Takođe sutra u sredu u 15 časova imamo sastanak u Ministarstvu energetike sa državnim sekretarom gde ćemo verovatno imati više informacija i doći do približavanja rešenja problema u 24. septembru. Očekujem da se to završi, da konačno rešenje bude poznato za 24. septembar, pa ja se nadam u roku od mjesec dana. A realizacija tog programa, tog rešanja će verovatno malo duže potrebati. Međutim, to nama nije problem. Znači, nama je bitno da se konačno nađe rešenje za status preduzeća 24. septembra. Preduzeće je i dalje u štrajku, štrajk se odvija u krugu fabrike, jer onda, kao što sam rekao, dali smo mesta pregovorima i razgovorima da dođemo do konačnog rešenja.